Da budem otvorena ili da malo vam... Ne, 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 skroz otvorena. Otvorena. Misave, jedan bi poginuo od vas. Nastavljamo drugu ceremoniju na kojoj bračni parovi dobivaju savjete od eksperata, ali i odlučuju žele li ostati u eksperimentu ili otići. A kakvo iznenađenje priprema Andreja? Drugi, ko je ovo sada? Imam ja iznenađenje za tebe. Ma je. Imam. Daj, ko je to? A daj. Čekaj, ko je to? Ko susjedi? Surprise! Ko, Ana i Marinko, ko je to? Pa ne, vidjet ćeš. I jedno vrlo specifično iznenađenje je danas pokucalo na naša vrata. Mislim da je to bilo neko iznenađenje koje moj Mislav nikad ne bi predvidio, niti očekivao. Pa što radim? Evo, Mislav, znaš ko je ovo? Ne. Mislav je, ovak ćemo se. Ja sam Mislav, da. Drago mi je. Ima. Poznati ste mi od nekog. Vlazi žena i poznata mi je žena od nekog, znaš. Kad je rekla Vera, onda sam skužio da je Vera čudina, znači, mislim... Evo, prepoznao sam. Isuse, Bože. A mene dosta zanimaju te neke i nadnaravne stvari i zapravo sam otvorena prema tim nekim novim znanjima, spoznajama i bilo mi je zanimljivo zapravo i Mislavu pokazati tako nešto. Nikad nisam išao astrolozima i ovoga tim, ne znam kako nazvat, njih je nikad, stvarno, apsolutno nikad i zanimalo me šta će ona reći, šta će prognozirati. Što će ekspert Boris reći Kristini i Cigli? Ima li tu mjesta pozitivnim prognozama? Vodilo se to što sam ja u jednom trenutku njoj rekao da... Dobro. Ja nisam došao tražiti ženu. Super, to je kao da si hladan tuš napravio. Jel' tako? Da. Zašto si to rekao? Pa jesam bio iskren. Jučer sam postupio sa svojim natpisom ostajem možda pomalo sebičan. Jednostavno, htio sam ostati. U principu društvo je bilo to zbog kojeg sam napisao ostajem, ne Kristina. Nekak sam joj indirektno dao do znanja da pokušavam da budemo prijatelji. Indirektno. Da li ostavljaš prostora da se možda dove u zablud? Ostavljam, zašto ne? Znači, tako. Pogriješio sam se, zakomplicirao sam si ovaj život. Upravo s time što nisam bio iskren prema njoj od prvog dana. Andrejić, on je predivan čovjek. On? Mhm. Pa ja te znam. On ima dušu u neba. Njega treba čuvati, paziti i maziti. Zvaj mi ovako iznenađenja svaki dan, bravo, hvala. Vrlo, vrlo interesantno. Hvala lijepo. Prekrasno mi je čuti da netko tko vidi mog muža prvi puta ga je prepoznao i vidi ga istim očima kako ga ja vidim. Ben, obožavam je, on niko mi nije toliko nahvalio u životu. I to pred Andreom, pred ženom, tako da... Ako on je bio uvoda, sad kreće lagano, ipak ima, ali ipak ima jedna mala stvar i onda to ode u kontru. Trebaš samo biti otvoren, ono. Ne, Mislav je jako zaljubljen i svaka mu čas, ja bi mu dao priznanje, strašno, strašno se sviđaš. On te ne bu nikad ostavio. Nikad. Nikad me ne bu ostavio. Ne, on ne. Ima i ljubavi, vrlo su složni, dosta su podudarni, ali moraju biti jako oprezni. Jednu primjetu imam, nemojte slučajno ići u inozemstvo živjeti. Ako ćemo otvoreno, da budem otvorena ili da malo vam... Ne, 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 skroz otvoreni. Misave, jedan bi poginuo od vas. U inozemstvu. Čekaj, baš bi poginuo neko ili... Da, nemoj slušat to. Ne, ne moram ovo čuti. Nemoj slušat mu. Nemoj. Poginuo financijski ili baš poginuo, poginuo. To je, ne vidim ti ja nigdje, a malo prije smo pričali. Da, me dobro poslušaj. Jako mi je drago. Znači, ja bi poginuo. To me malo šokiralo, još sam u šoku. Znači, ako odem u inozemstvo, poginut ću. Eto, svi ste čuli i to je ozbiljna stvar, tako da od praga ništa. Nemoj ni slučajno ga vući van. Mislim da to čak i da se kaže u nekoj šali, ne možeš ostati imun na tako nešto. Tako da će igrati veliku ulogu u našoj konačnoj odluci. Je li to samo u inozemstvu? Samo u inozemstvu.
Dobro. Ali vezano za život, inozemstvo, ne ako idemo na izlet. Ne, na izlet nisam. Sad nemojte ono, sad neće ni u Sloveniju htjeti. Nakon nekako mi je, stvarno mi nije ugodno. Nije on takav plašivac, on bi otišao svud, svud može ići. Svud mislave, ali ne živjeti. Pa ima žena vinograd u Zagorju, mislim Hrvatska je predivna, imamo svega, imamo more, imamo Plitvice, imamo, mislim, meni je Hrvatska top i ne idem ja nigdje. Što ti zapravo želiš od te žene sada kao nastavak? Ja bih što se tiče intime definitivno to prekrižio, znači, znači kaj se tiče recimo toga, ali bi resetirao nekakvo prijateljstvo koje sam ja u principu inicirao. Aha. Od samog početka. Da li bi možda bilo zgodno za početak da si se prvo iskreno otvorila? Direktno pitanje, zašto nisi pročitao profil? Njen. Njen? Da. Jesam. Ona kaže da nisi. Da li si pročitao kako se slagat s njom? Da li si uopće pokušao graditi odnos? Ne, nisam, nisam. Pročitao sam samo prvu stranu. A, znači, sam polako. Malo prije si rekao, si pročitao profil. Pročitao sam onih 5. Zašto si stavila tome? Pa nisam bio zadovoljan s tim što sam pročitao i stao sam. Čemu čita dalje? Sudi po koricama, ima skriveni motiv, želi zabavu, ali uopće si ne daje mogućnost da dublje upozna vrijednost i važnost samog sadržaja ili osobe. I na taj način je on poslao poruku, nisi mi važna, nisi mi vrijedna. Zapravo je to laž. O svojim dijelima je kontradiktoran. Znači, ako ti je nešto važno i vrijedno, činit ćeš sve da razumiješ, naučiš i nešto promijeniš. Dok se Cigla sve više upetljava u vlastite priče, Andreja i Mislav pokušavaju doznati što više informacija o svojoj budućnosti. Kaj ste nam za djecu rekli? sam pitala da li bi ti rodila. Bi. Pa rodi. Ali ne vidite ili vidite? Šta vidite? A da ti to ne kažem pa da te iznenadi se. Mnoge stvari sam sačuvala, moram priznat, zato što baš sve reći nije uputno. Voljela bi da jedan drugog iznenade, da malo skinu ponekad te svoje ružičaste naočale i da se ne zaletavaju, jer oni su još tada kao dvoje razigrane djece, a to će spasiti. Pa iskreno, prije mi nije, znači djeca mi nisu baš bila neki prioritet, makar sam ovoga se imala i neke poslove u životu vezane za djecu, ali eto, mislim da sam, da lagano stvarno mi se bude ovoga instinkti. Ali možda je to više vezano uz osobu koja je uz mene, tako da vjerujem da, zašto ne. Vi se u seksu divno slažete. Da nismo sad baš sve ovoga još isprobali. Isprobaj. Jako ćete se iznenaditi. Pozitivno, je li? Pozitivno. Da, isto dobro. On je seksualni stroj. Dajte malo u tola. Ne, ja dozvoljam da, nešto i promakite. Znači, nakon ove emisije, koja ja ne znam šta će biti. Ovo ide na televiziji. Ne, ozbiljno te kažem. Hoće djeca gledati. Naša djeca, očito. Uopće mi nije pritisak sada ovoga, da mi je ono muž mašina ovoga, ne. Baš bili jedan divan par. Neću reći par iz snova, ali bi bili par koji na neki način bi napravio, ipak bi drugim parovima pokazao da se može. Znači, čovjek nikad se nije vidio, ali bez obzira na to, ako da sebe i pokaže se onakav kakav zaista je i drugi ga prihvati, da iz takve jedne veze, takozvane, može nastati jedna velika ljubav. Upravo iskrenosti najviše nedostaje u odnosu Cigle i Kristine. Ja bih sad molio Tomislava da doslovce iskreno istrese karte i da Kristini kaže istinu. Kiki, ušao sam u ovaj show iz nekakve zezancije, a ti si ušla u to s nekakvim ozbiljnim namjerama. Ja nisam bio pre tebi iskren da sam ti rekao odmah, Kristina, nisam kliknuo na prvu na način da mi se sviđaš.
i mislim da sam te s time što nisam bio iskren prema tebi doveo nekakvu zabludu i ako mi na neki način možeš oprostiti, čisto da ako ništa drugo ostanemo prijatelji, jer ne smatram te lošom curom. Zadovoljstvo mi je što se on ispričao pred Borisom, jer inače vjerojatno mi se ne bi ispričao nikad ovako na samo. I ja sam se postavila prema tebi kao prijatelj i htjela sam tako s tom funkcionirati do kraja ovoga. Ali ti mi to nisi dozvolio. Pretpostavljam da ona nije svjesna zašto sam ja ljut i zašto ja s njom ne želim komunicirati, zašto ja izbjegavam komunikaciju s njom. I to je najveći problem. Jer da ona zna, ja vjerujem da ona to ne bi radila namjerno. Iskreno, meni ovo nije ništa novo, znači on je to meni već rekao, ali konačno je to znači rekao pred vama. Nakon malo sam se zanadio, mislim, ako znaš da je tako, ako si očekivala tako nešto će tebi reći, onda čemu ta drama, ono, mislim, ja sam stekao dojam da ona to nije znala. Bili su zatvoreni krug u pretpostavki, a zapravo premalo su razgovarali. Evo prvo, što mi je dosta bitno, znači rezultat. Ti se nisi u jednom trenutku znači, potrudio da bi se to poboljšalo, znači rezultat je nula. Poštenje, znači očekujem da me poštuješ takvu kakva jesam, da me ne podcjenjuješ, jer ja tebe u jednom trenutku nisam podcijenila, ni omalovažavala. Vidim po Tomislavu da to njemu nije bilo drago. Znači, gledam te ko prijatelja, sve super, sve pet, ali nije to to. Znači, ono što je meni bitno kod mog partnera, dobro, jako bitno je to udruživanje s drugima. Što meni znači više od ičega. Znači, da si osoba koja si uz mene kao osoba koja poželjna u nekom društvu, mome društvu. Znači, to mi je jako, jako bitno. Ostanimo na tome. Da li to Kristina razumije? Da, razumjela sam. Znači, sa mnom je doma na pas mater, idemo se družiti i očekuje od mene da ja budem ono vesela, zabavna. Ja ne mogu tako glumiti. Gradite odnos na drugačijim temeljima. Tako da on dobije što mu treba, da vi dobijete, da stvarate bliskost prema naprijed. Da. I ostavite vrata otvorena. Dobro? Koliko sam skužio, pokazala je volju za nekakvim razgovorom i prijateljstvom. Meni to super. To ćemo vidjeti u narednim danima i kad se vrati, znači opet u zajednički život. Znači sad je sve nagađanje, znači sve na nama, vidjet ćemo. Zanimljivo je usporediti Ciglu i Mislava, jer su se obojica prijavili u eksperiment iz šale. Mislav trenutno ima ozbiljne životne planove sa svojim suprugom, a Cigla tone sve dublje i dublje. Ja imam ovdje jednu, znate ono što drži čarapu, imam tu jedan mali pištolj. Šta ćeš ju ubiti? Ne, in the case. The case. Ne bi ja volio da mi ubiješ bivšu ženu. Ne bi volio. Ne. A slučaj ako ona potigne na mene nekom, da imam isto. Ko će se brinuti o našoj djeci? Ali ja imam ispod stola, ono, znaš ko Ana 4 pistolja. Ana 4 gana. Kaj je bilo? Ja sam u šoku. Ti si u šoku? Od čega si ti u šoku? Pa da ovog susreta, svih informacija koje smo saznali, malo je onak dosta za... Čekaj, ja ću poginut, a ti si u šoku. Ne, ovdje, nemoj se smijat, ti si u šoku. Ja ne znam. Sad šalo na stranu, to su stvarno ono bitna životna pitanja i... Ali ja ću poginut. Nećeš poginut, nećeš ti nigdje doći, ali u svakom slučaju moramo... Ja moram malo isto isprocesirati jer mi se stvarno život izakreće iz dana u dan. Da, ali ja ću poginuti u Praga. Mislim, ja ću ići u Praga. Neću. Pa mislim, ja ću osim za tomo. Lako da sada kaže da će ići u Praga radi mene kad zna da nema šanse da bi ga izložila bilo kakvoj opasnosti. Tako da mislim da u mislom slučaju Prag više nije opcija. Ja se ne bojim danas. Ni ja isto. Ja se fakat ne bojim. Tak, idemo mi dalje. Ja sam vrlo lojalna i odana osoba i kad volim, ono, dam 150%. Nema tu na pola. Pa, to je čudveno. Sad ti treba izlači da si nije zaljubila Bog te, ona. Ne treba previše vjerovat ljudima. Ti stvarno misliš da sam ja toliko glupa i naivna. Moje ime je Medvjedić Lina.